dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ću da pokažem kako da igrate jednu igricu i ova deca će da vas nauče da ne treba nikada se svađate oko igrice. Da uvijek morate se poštujete. Tako da, hajmo mi prvo da pogledamo ovo, da mi ja pokažem šta sam ja našao. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo da igramo jednu igricu. Jednu igricu. Znači nije bitno kakva je. Bitno da je igrica. Nije kao da snimaš klip. I krećemo. Krećemo, tako je. Ja igram sad. Onda ja. Tako je. Vidite, treba da ste složni. I da, i ko prvi kaže, on prvi igra. Kret. Šta? Šta? Šta te briga? Pazi da ne ga udariš. Ne. Evo vidite kako se jedan prijatelj brine o drugom prijatelju. Da ga ne bi udario. Jednostavno predivno. Skreni. Bolji si od mene. Mi će se svi. A jad moj. Gledamo samo. 54, 50. A gdje tamo? Nemoj tako. Pa gdje ćeš tamo? Nemoj tamo. Vidite kako lijepo dečak kaže. Znači, jednostavno predivan video za gledanje. No, šta je ovo? Ne tamo. Pa ne treba ni tamo, Evo. tako je. I nemoj da udariš u automobile. Kad ti bude zadnje sekunde i udariš u automobile, onda ćeš da izgubiš. Evo dečak objašnjava kako se igra igrica. Mada ne znam ni kako se zove igrica, da mu ne bi iskren. Tako to, ali mogu je makar reći kako se zove igrica, mislim, stvarno. Ne zadnje sekunde. Brate, ovo je preteško. Spori. Stignem sve. Šta je ti? Sam me svi prestižete, jel? Nikom nisu udario u zadnje sekunde. Sad samo idi. Tako je, sad samo idi. A ne! A ne! Nije to teo da uradi. Jebi ga šta da se radi. Skreni joj. Skreni. Samo skreni. Mislim da ste vidjeli kakav primjer daje deca. Znači, prijatelj pomaže prijatelju. Zaista neverovatno. Ja se divim u ovom videu, zaista. Neverovatno. I podnestalo cijegoreju. Tako je, Sad sam ja. Šta ćemo sada? Ja. Sad ovaj drugi prijatelj, što se složio s onim da igra prvi. Uje se. Ajde još. Igu. Kako loše igraš. Jednostavno, nevjerovatno kako loše igra. Ja ljudi ne kontam ove likove. Igramo trke. Likovi nisu naglasili kako se zove igrica. Niti su naglasili, ništa nisu naglasili, ni kako se zovu. Samo su rekli, hej, zdravo da igramo jednu igru i počeli se trkaju. Igraju šta je trka, nemam pojma. To je poenta ovog klipa, bukvalno. Likovi, ko da nisu ni snimali, snimaju dole ovaj ormar. Ovaj ormar ovdje, šta je već. Snimaju to, a ne snimaju ekran. I da, retardirani su. Jednostavno, ova deca su za primjer. Ljudi, mislim da ste vidjeli dovoljno. Jel ovo stvarno, ne znam da li može biti više retardirani klinci. Život si da... Ajde. Pogledajte u moje, znači. Ja ne mogu više da gledam moje mile. Možda izbacimo distrak nekog.
Opa, hoće distrekt na nekog. Ljudi, klinci hoće distrekt. Čekajte da vidimo sad. Vidimo sam, nisam ni ulazio. Imamo 3 prijavljena korisnika. 9, ja vidimo još nešto, baš me zanima. Pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo jednu igricu na mom kanalu. Jednu igricu. Znaš li neće naglasiti koju igricu? Da pročitam. Samo lajkujte. Evo, jedino što neću da shvatim je koja igrica. Da se subscribe-ujte se. Znači da lajkujem i subscribe-ujem se, ne znaju koju igricu. Ne znamo koju igricu igraju. Evo više, još uvijek igraju ovu igricu. Mnogo. Ne igra. Gledajte, igraju svoje onu igricu. Ali neće, da vidim da li je naglasio. Pozdrav svima ljudi, moje ime je Petar, danas ćemo da Petar? igramo jednu igricu. Vasile je već počeo da igra. Jednu igricu? Jebeno naglasio jedno video koja je igrica. Da? Gledajte. Da gledamo. Dobro, gledat ćemo. Malo sutra. Dajte dislike. Dajte dislike, brate. Dajte Pozdrav dislike. svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, danas ćemo... Dajte dislike, bajo. Pozdrav svima ljudi, danas ćemo da Kad izbavim? igramo... Znači, pre 2 nedelje, ovo je skoro snimila. Pozdrav svima ljudi, dobro... Ali ne mogu da verujem, brate, ne može da naglasi koja je igrica. Ok, ljudi. Ja mislim da je to da sam pokazao PV Game Remiković. Mislim, lik neće da naglasi ova igrica jer retardirani su, ali slažu se, što je najbitnije ljudi. Slažu se i su dobri drugari, braća, šta su, ne znam. Jednostavno, samo zapratite i ostavite mu dislike. Jednostavno, jedno rečeće. Ok ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da se svidio, ako jeste da like i subscribe. Ostavite komentar šta želite još da snimam. I do sljedećeg puta, veliki pozdrav!